Ne možeš da veruješ šta je ćerka priredila. Marija Kulić noće se slomila i gušala u suzama nakon što je saznala za intiman odnos koji se desio između Miljane Kulić i Nenada Macanovića bebice pred svim zadrugarima u spavoćoj sobi. Marija je poručila da je usramoćena i da želi da napusti reality. Želim da kažem ljudima da ne glasaju za mene. Bolesna sam žena, ne želim da gledam sve ovo. Da sam kod kuće, kada vidim šta je sve radila noćas, nikada više ne bih gledala ovaj program, niti bih se javila novinarima da ne kažem da se odričem nje. Sramota me što sedim ovde sa njima, rekla je Marija. Mene su osuđivali, ps svima koji su mene krivili, rekao je Zola. Meni se zamjeri jer nisam video dva dana dete, Miljana pred svima ima odnose, ovo je katastrofa, dodao Ivan. Da li sam ja tebi priredila nekad ovako nešto? Hoću da idem kući, neću više da gledam ovo. Kakav je to odnos da skače cela soba i da njih 50 gledaju? Sramota me jer sedim ovde. Šta ja treba da pričam u drugima, a ovo je g najgore. Najbolje da idem kući, ne želim više sve ovo da gledam. Neću da se potresam više. S imaju, skače cela soba, rekla je Marija kroz suze. Miljana nije ništa kriva, dodaje Zola. Da li se zapitaš kako će biti meni kada mi se pusti klip? Kako te nije sramota? Sve ti se u pare koje na ovakav način zarađuješ.